Значи, у току сутрашњег дана ћемо ми дати наш поглед на тренутну и наш став на тренутну ситуацију. Оно што сигурно могу да вам кажем, да ми сматрамо, још једном желим да поновим, да је влада Републике Србије, самим тим и Република Србија, тврсто определена за наставак дијалога, да смо свесни тежине проблема са којима се суочавамо, било да је реч о проблемима у европским интеграцијама, било да је реч о проблемима који постоје у односима Београда и Приштине, који су везани за Косово и Метохију, да нико не доводи у питање наш дали пут ка европским интеграцијама, да ми сматрамо да је то наш државни и национални интерес, исто тако је наш национални и државни интерес да постигнемо једно одрживо решење за проблеме који постоје у односима између Београда и Приштине. И сходно томе очекујем да у наредним данима се заиста и још више учврсте желје и напори да се дође до компромиса о најважнијим питањима који су везани за формирање заједнице српских општина, као што је питање полиције и правосуђа.